I često uvećavam, da sam te spitala da kaže da to vem, eto ja tu sebi ugradim. A znam da ne radimo se uvećava, sa sve. Zašto uvećavam? Zašto uvećavam, da. A zašto? Šta uvećavam? Da, pa tako, kad me neko nešto pita da li uveš, da ću uvek reći mogu. Aha. Iako su snage nerealne. Iako vidite na bolu. Da, da. Možda da, da, pa nije, nije. E, to zaista nije dobro, jer to je laž. To je laž. Ako ja znam da ne mogu, i znam da neću moći da ispunim svoje obećanje, a rekao sam da mogu, znači je lažan. A laž je od đavola, svaka je laž od đavola. Prema tome, bolje je reći, oprosti, nisam u stanju da to učinimo. Da ne gojiš lažnu nadu, i da ti posao ostane i ne ispunje, to je što najgore. Čovjeku obećamo nešto, pa ne uradimo, on se ostane na nas, da se posao ne završi, da bude još veća šteta. I onda je to stvarno zlo. Još veće zlo. Odlaži. Tako da, bolje biti iskren. Iskrenost je velika vrlina. Budimo iskreni i pred Bogom i pred ljudima i Biće Gospod sa nama. Da, eto, još jedna slabost našeg naraštaja i uopšte čoveka u svim naraštajima jeste, da kažem, ta laž. Često ljudi danas lažu. I to je nekako postala navika. Nekako se to ukorenilo u ljudima da prosti ne primećuju koliko lažu. Počeo od onog malog deteta, jer kući tata i mama nije kuća u kući. I tako neke sitne stvari. Nisam ja učinio nego seka i tako dalje. Znači, prosto to su plodovi naše pale prirode i, kažem, očituju se još od ranog djetinjstva. Od kad dete počne da govori. To je strašno. Koliko je to zlo, da kažem, protkano u našoj paloj prirodi. Eto, ali i te, da kažem, sitne laži svakodnevne nisu bezazlene. Nemojte misliti da je to mali greh. To nije ništa. Možeš sutra da dođem. Da, što radiš sutra? Radim to i to. Uopšte ne radim to i to. Čovjek pređe preko toga, nije ni svestan da. Kao dobro jutro. Tako je postalo to kod ljudi. Kao dobro jutro, on slaže, a ne trepne uopšte. Tako za sitne stvari, tako i za krupne stvari čak. Naravno da se to umnoži u naše vreme. To su takve laži i prevari, pa čitav ovaj sistem današnji počiva na laži i prevara. Gde god se okrenete, sve laži i prevara. Evo trgovina, poprodaje se, šta je to? To je laži i prevara. Sve lepo upakovano da bi se, kažem, prikrio otrov, propaganda, mediji, reklame. Što je to? To je laž. Laže se na sve strane samo da bi se došlo do novca. Šta su sve ljudi spremni da učine samo da bi došli do novca, to je strašno. Hiljade ljudi se ubijaju da bi se došlo do novca. Zaista laž je dostavila kulminaciju u naše vreme. Nikada ovoliko laži nije bilo. Laž rečima, laž delima, laž životom. To je licemerje. Koliko danas nas laže životom? Jedni smo u društvu, a drugi smo nasami. Ili jedni smo za spoljašnje društvo, ali smo za kuću drugi i za najbliže. Menjamo se u tre noka. Maskiramo se za čas kad smo u društvu drugih ljudi. Ali kad smo u kući,
sa onima koji nas znaju, onda smo druga priča. Onda smo drugi ljudi. Jer tu padaju sve maske. Da čovjek vidi koliko je licemer i lažov. Lažov života. Neka svako ispita tu osobinu kod sebe. Pa će vidjeti koliko je on veliki lažljivac. Života. Neka izmeri sebe, neka pročita sebe kući i recimo u društvu drugih ljudi. Hrišćina recimo. Će vidjeti da su to dva čoveka različita. A koji je pravi? Onaj kući. Eto. Onda bar da se smirimo. Vidjevši naše licemerje, koje je veliko, smirimo se pred Bogom. Smatramo sebe lažljivcima, najvećim od svih. I to je to. I onda trpimo što Gospod opusti da kazni svog lažljivca. Ne ostaje nam ništa drugo. Gospod, kada opusti različite iskušenja, bilo od sveta, tela, đavola, pomisli, to je on samo kažnjava svog lažljivca, koji laže život. I na svaki drugi način. Eto. Tako. Svi smo mi, u manjoj ili većoj meri, lažljivci. Da živimo sa tim osjećanjem. Verujte, to je istina. Ja vas ne smiravam, nego govorim istinu. To je istina, prema tome nema ničeg dobrog u nama. Ako smo lažljivci, onda i svako drugo zlo u nama. Jer lažljivcu je svojstveno da sve drugo grešno čini. Lažan život prouzrokuje i sve druge grehe. Prema tome svako je zlo u nama. Laž životom ili na bilo koji drugi način jeste posljedica, to je plod gordosti. A iz gordosti niču sve druge strasti. Prema tome, sve strasti su u nama. Laž životom to pokazuje. I eto, vidite da smo mi nedostojni milosti Božje, da smo mi grešni ljudi, ispunjeni svakim zlom. Opet kažem, laž životom i to potvrđuje. Zato se smirimo pred Bogom i trpimo sve što Bog dopusti da bismo se očistili od naših laži, od naših grehova. Svaki greh, šta je? Laža. Za svakoga greha, šta stoji? Ko stoji? Đavo. A šta je on? Gospod kaže, on je laža i otac laži. Vidite li šta je laž? A šta je Gospod naš Isus Hristos? On je sam rekao. Ja sam put, istina i život. Eto šta je istina. Eto šta je istina. Znači čovjek iskren, isti, i u kući, i na ulici, i u društvu, to je Hristov čovjek. Iskren, prosto srdačan. Prema svima ljubazan, blag, ispunjen ljubavlju. To je Hristov čovjek. I kad je sam, i kad je u društvu. U stvari, on je uvijek sa Bogom. A kad je sa Bogom, njemu drugo društvo i drugo oko ne treba. Ako je on sa Bogom, on zna da on vidi njegove misli. Pa se trudi da i tu bude iskren, da tu ne laže u osjećanjima i mislima. Jer zna da ga Bog vidi. Prema tome, taj osjećaj da je on pred budnim okom svedržitelja, koji je istina, on se čuva od svake laže i u mislima. Čuva se da ne maštari. Nego da uvijek bude njegov um u Bogu.
u istinu, u molitvi. I onda čovjek što više prebiva u istini, u molitvi sa Bogom, sve više i više ima istine u njemu. To znači ima sve više i više Boga u njemu. To znači ima sve više i više pravde u njemu. To znači ima sve više i više ljubavi u njemu. I sve manje i manje licemerja i laži. Eto, naš cilj jeste ovaj, da svaku laž iz sebe izbacimo. To jest svaki greh iz sebe izbacimo. E onda će Hristos, istina, biti u našem srcu. Onda smo mi bogonosci. Onda smo mi duhonosci. Onda smo mi mali bogovi po blagodati. Jer u nama nema laži. Nema greha. Samo je Hristos, istina, tu. U srcu. U predstavlju ljudskog srca može samo jedan da stoji. Ili Bog, ili đavo. Ili istina, ili laž. Ili je greh, ili pravda Božja. Ili svetlost, ili tamo. Ili Hristos, ili velim. Eto, sa svakim grehom dolazi đavo u srce. Eto. Naročito je velika laž jeres. Kad je jeres u duši, onda je Satan u duši. Sa svim svojim zalima. I prevorama i lažima. Jer jeres je koren svakoga zla. Eto, zbog toga se trudimo. Borimo se protiv greha, ali čuvajmo se i te laži jeresi. Jer to je laž koja je mnoge ljudske duše ubila. Što je najgore, čovjek nije ni svestan da obitava u laži. I to je najgore kod jeresi. To je greh uma. Čovjek misli da Bogu službu čini, da ugađa Bogu, a daleko je od Boga. Eto, to je najopasnije. Ako grešimo nekim drugim lažima, različite druge grehe, mi smo svesni svojih padova. Kajemo se, molimo se Bogu za oproštaj, Gospoda oproštaj. Međutim, ova laž jeresi je nešto što je najlukavije od đavola izmišljeno. Da čovjek obitava u laži, a da toga nije ni svestan. Eto, to je najgore. To je najgore. To je najgore. Jer kad čovjek nije svestan da obitava u laži, on se onda trudi, muči i misli da Bogu službu čini. A mrtav je. Misli da je živ, a mrtav je. I to je najgore. Znači, nikad nije u stanju da se prene i da se pokajanje vrati. Jer nije svestan svoje laži. Eto, to je najgore. Teško je posle iščupati se. To samo milost Božja može čoveku da otvori oči. E, zbog toga je ova naša borba. Recimo danas, pogledajte, koliko recimo papista, njihovih biskupa, fratara, vernika, ima tu misao da su u jereci. I da su propali za večnost. Ima li neko tu misao? Nema. Oni misle da su pravi vernici. A mi smo za njih šizmatici. Prema tome, kako će im Gospod dati spasenje kada oni misle da Bogu službu čini? Može li neko da ih sada, da kažem, urazumi da to što rade nije prava vera. Tu veru koju veruju nije prava vera, da je to jeres. Ne može. Šta više, oni na svaki način pokušavaju da i nas prigrle u svoje naučje. I da nas zaraze svojom lažom. Dakle, da nas duhovno ubiju. Opet misleći da Bogu službu čini. Eto. To je, zato se čuvaju. Čuvajmo se, branimo svoju veru, jer vera brani nas. Nemojmo im dopustiti da nas odvuku u propast i buduće generacije Srba.
nećemo imati više blago prave vere, nećemo imati više Hrista, ako ne odbranimo svoju veru. Mi smo večiti robovi đavola postavka. Mi gubimo slobodu koju nam je Gospod dao dolazkom svojim, raspećem svojim, vaskresenjem svojim, vaznesenjem svojim. I postavimo robovi laži. Kaže apostol, stojite u slobodi koju nam Hristos oslobodi. Eto, to je sloboda od greha, a jerez čoveka uvlači u ropstvo. Ponovo, čovek umire i odbere svog Boga. Eto, neka nam Gospod bude milostiv, da nam da snage da se izborimo sa svakom lažom, da budemo zaista sluge Hristove do kraja sveta i veka. Amin.